Dobar dan, predstavite, vi ste snimili profil ovdje za Elitu. Dobar dan, ja sam Dejan Dubaj, Dejan Tadić, dolazim dakle iz Dubaja, pre toga sam živio dugo godina u Njemačkoj, došao sam da promišljam svoju knjigu, najnoviju knjigu Iksan, zato ulazim u Elitu, pre toga sam pre 12 godina izdao naučnu knjigu, tako da rado sam prihvatio poziv, jer to je jedini način da široki auditorijum vidi i čuje za moju knjigu koja je po svim kritikama. Vidjet ćete šta će da bude. Da li možete samo 10 mjeseci da promovišete knjigu ili imate još nešto da pokažete? Absolutno, kao učesnik? Ne, daću ja i svoj deo, onaj koji još ovo očekuje od mene. Publika će biti dodirnuta, dosta psihološki sam stabilan, tako da će biti velika utakmica, svi ukućeni kad me se čuvaju, dolazi meteor. Da li ste oženjeni? Dva puta, a sad sam na, da kažemo, osmoj ženi. Dva puta znači? Dva puta sam ženjen i posle toga sam još živio sa 4-5 žena, tako da Znači od vas ima puno da se čuje. I da se nauči da se čuje, da. I da idemo dalje. Jel? A zašto ste se razvodili dva puta? Pa, nijedna ljubav ne umire prirodnom smrću, znate kako, umire uvijek zbog ponašanja, odnosa, ega i tako dalje. Znači, vi ne trpite žene? Ne. Ili žene vas ne trpe? Ne, nego jednostavno jednog dana dođe to vreme kada možda i žene mene zaslužuju, a nisam ja svetac, Bože moj, koji se razići. Da li možemo da očekujemo od vas neki ljubavni afera u Eliti? Pa s obzirom da se ženama bavim, da žene volim, da sam za žene obučen, očekujte svašta. Rekli ste da ste zauzeti ili žene? Zauzeti sam, ali mislim da mi trenutna veza, moja doktorka neće to oprostiti. Ona ni ne zna da ulazim, tako da će dva dana prije ulazak reći i ako bude htjela oprosti, oprosti, ako ne, idemo dalje. Pa hoće da oprosti, zato što vi ćete postati zvezde. Ne, ona je drugačiji tip osobe. Neće ona da uče sa vama? Ona veruje u moje srce, odnosno, tako, ona veruje u moje srce, ja u njenu dušu. Međutim, znate kako? Da li ljudi kažu vama da ličite na Osman Karić? Na Osman Karić? Da. Možda kažem njemu da liči na mene. Koliko je on knjiga izdao, izvinite. Pa nije izdao knjige, on je isto bivši ovdje. Njegov sin ulazi ovdje, Stefan Karić. Aha, da. Vi mislite da ste pametniji od njega? Pa ne, nego moje knjige se prodaju u inostranstvu. Tako da, ne znam, šalim se. Znači, vi ćete pokazati... Njemu trebaju da kažu da liči na mene. Zašto? Pa zato što sam ja Dejan Tadić jebao. Dejan Tadić. Tako, znači zapamtite to ime, to će biti meteor u Eliti. Znači, Dejan Tadić, ti si spreman da pokažeš ono što ljudi nisu nikada pokazali u Eliti. Tako je, onaj deo koji fali, koji nedostaje svih ovih godina, to će Dejan Tadić sa svojim i vokabularom, i znanjem, i lokacijom tamo doneti. Znači, žene i ostalo ćete juriti. Sve što treba da se napravi jedan dobar show i da se dodirne publika, da plaće, da se smeje, da razume, da oprašta i da grdi. Dejan Tadić, izgledaš ovako full, mislimo da imaš i velike honora, daj si se dobro razgovarao za... Nisam se bavio toliko društvenim mrežama, tek sam otvorio Dubaj. Kažem honora, pare. Honora, a pa... Zapitajte se. Gde su tebe našli ovi ljudi, brate moje? U Dubaju. U Dubaju? Tako je, tamo živim. A tamo živiš i tamo radiš tamo biznes? Tamo, tako. Čime se baviš tamo? Ja sam stručnjak iz oblasti, sad već posljednjih godina pišem algoritme, imam robota koji sam iznajmio u jednoj kompaniji u Dubaju. Robot? Robota, ja sam iz te branše, tako da to je to. Znači, od tebe jedva čekamo da vidimo šta možeš da pokažeš tamo. Vidjet ćete, neka se ukućani čuvaju, a publika nek spremi osmeh i da se smije i da uživa. Da li ti misliš da možeš da pokažeš bolje od, na primjer, Dejana Dragovića? Ko je Dejan Dragović? Pa vokabular, kako da se preča, kako da se objasni i ostalo. Dejan Dragović je dečko mlad koji želi da napravi nešto i sve to zaslužuje i želi mu puno uspeha, ali on još treba da raste. Šta ako se dopadnete Miljani Kulić? Pa, svakom bi trebao tamo da se dopadne, s obzirom da zna da se ponaša, vidjet ćemo ko će biti... I ako Miljana reši da vas osvoji, jel će moći? Pa, budite sigurno jako teško. Zašto? Pa dobro, mačovat ćemo se, vidjet ćemo koliko je pametna i inteligentna. Mene mozak samo radi. Ti si došao da pobediš, tako? Apsolutno, da oduvam sve. A, recite nam... Ali nije mi to
samo interes. A recite nam, koji od za vas je bio najgori učesnik ikada u eliti? Pa nema najgori, ima samo ponašanje neko koje možemo suditi. Ako izuzme ove neke koji su izašli iz okvira normalnog ponašanja, možda ovako da me razočarao Ša. Zašto? Pa nekako, mnogo je brže u jednoj vezi postao krpa nego što sam ja ikada u svih svojih 8 veza. A da li Ša je lud? Pa nije on lud, nego jednostavno sve zavisi kako je odrastao kad bio mlad. Vidim da nije baš najbolji. Šta to znači? Znači da nije odrastao? Pa, naš razvoj ličnosti od 7. do adolescencije je vrlo bitan. I tu šta se dešavalo, to je danas Ša. A ako uđu Ša i Miona, kako ćete ih komentarisati? Već su potpisali prošle... Ja bih voleo da uđu zato što sam i uživo da ih vidim i da se poigne sa njima i da vidimo kako će to... Na koji način? Da li ćeš pokušati da osvojiš Mionu? Na pa ne, da Mionu ne, nema šanse da... Ne sviđa ti se? Pa ne, struktura ličnosti je okej, sve ono, izgled okej, mada je previše za mene, što s toga tiče... Ali voli ona stariji, voli brat. Stariji, pa sve će ona mene da vole, vidjet će. Voleće moj mozak. Za Mijanu ste odmah rekli ne, a za Miljanu niste. A Miljana ima taj neki malo bolji kuk. I šmek ima Miljana. Da, to znamo. A šmek? Fizički izgledom sad Miljana je bomba. Pa dobro, da vidite moje sve žene, drugačije biste razmišljali. A da li si spreman da se svađaš sa Ivanom? Ivan Marinković, pošto Ivan sada kažu... Ivan Marinković je Beogradska liga za mene, ja sam ipak ovaj... Liga šampiona. Ti si svetski, ono kao. Ali čovjek kaže, sada su sa Miljanom u vezi, radi na drugo dete. Ti kažeš da Miljana ima IQ, ono high level, možeš sa Miljanom. Kako on može to ponesiti? On će biti sa Miljanom koliko ona bude htjela da bude sa njim. Šta to znači? Pa, primit će ga koliko je bude odgovarao, duvat će ga kad ne bude. A Jelena Ilić? Ko je ta? To je bivša žena Ivana Marinkovića. A, pa lep način da dođe do medija i do... Vidite, ja sam morao da izdam naučnu knjigu pre 12 godina, pa roman, pa ne znam šta, da bi došao neko nađe kraći put. A ko ti je najbolja učesnica ikada u eliti? Dalila Dragojević, na primjer, i nešto tako? Luna Đogani? Dalila mi se dopada jako. To sam joj lično rekao. A? Znači, poznajete se? Poznajete se. Preko telefona. Kako ste? Gdje ste se upoznali? U Dubaju. Preko telefona ovako. Zvao sam već Dubaju u emisiju kad je vodila. Da, rekao sam da ne ide u Dubaj, ona je pitala zašto, ja sam rekao zato što bi sunce bilo ljubav na tvoj prelepi osmeh. A da li ti si je muvao? Ne. Ili ona tebe? Ne, pošto ovako izgledate fini, puno para i moći. Muvao samo direktno kada mi stane ispod mene cura, kada pogledam u oči. Kako ste došli do Dalilinog broja telefona? Ne, to je ovaj uključenje kad je vodila... Aha, kad je vodila na redu. Da. Dobro, hvala vam puno, jedva čekamo. Želim se najbolje. Hvala. Ćao.